dobrovoljci korisni za vežbanje i da li da ih koristim. Jedni mi savjetuju da ih koristim, drugi me plaši, da li mi možete pomoći da se odlučim. Pa vidite ovako, ja mogu da kažem za sebe. Ja kada sam počeo da vežbam kao 12-godišnji dečak, ja sam odlučio da koristim anabolike i da budem šampion, da se takmičim kao pionir, kao senior i da budem šampion, što jesam bio. Pa sam dobio poziv da odem u profesionalicu u Ameriku, u Kaliforniju, u Santa Moniku, ulično me zvao Joe Weider. Preko njegove kompanije sam dobio dobar ugovor, ali zbog moje majke Marije nisam otišao. Ali sam se odlučio, ako ih uzimam, da ih uzimam na svoj rizik i po cenu života. Dakle, ja se onda nisam bojao oštećenja jetre, srca, pa čak i smrti. I danas se ne bojam smrti, iako ne uzimam anabolike. Verujte mi, da se smrti uopšte ne bojim. Da mi je obraz čist kao suza. Da ću obilaziti sve gradove širom Srbije, širom Europe, sa ponosom. A oni što su ljubomorni, šta da im je radi? Izvolite da se lepo edukujete, da budete pravi sportmeni, iskreni ljudi, pošteni ljudi, kolektivni ljudi, ne samo živi ljudi, i bitange, jer od vaš nema ništa, ispliva kad tad, ispliva na istinu. I jako je greh što se neki bave neistinim radnjama. Takve sam ljude zaboravio automatski. I nikad više u životu mi se ne trebaju javiti. Verujte mi, dovoljna je laž, ako se uverim da je laž u pitanju. Automatski ću osobu da napustim. Dakle, kod mene laži nema. Kod mene nema ni ugovora. Kod mene je reč. Data reč. Obožavam ljude koji imaju reč. Čovjek ako nema reč, ako nema obraz, on za mene nije čovjek.